Gospođa Zara je ljubazno primila svoju snaju u kuću. Kada se snaja porodila, to je bilo pre 23 godine, u kući su krenule nevolje. Ona je tada jedina radila, a sin i snaja bili su potpuno bez primanja. Kao da ih nahraniti nije dovoljno, od ove majke, svekrve i bake se očekivalo da kod kuće rade apsolutno sve. Nije izdržala, pa je ljubav na kraju i završila. 2000. godine rođeno je moje prvo unuče. Tad ni moj sin ni moja snaja nisu radili. Svaki dan me je čekala da dođem sa posla, donesem namirnice i kuvam. Jednog dana sam je pitala, dokada? Zašto bar ne kuvaš umesto da se izležavaš po ceo dan dok je kuća kao svinjac? Zalupila mi je vrata u lice, rekavši da nema vremena jer je dobila dete. Govorila je gospođa Zara za hrvatski portal Moje vreme. Osećala je da se znaju uselila u nameri da je pretvori u besplatnu kućnu pomoćnicu i banku. Ostala sam u šoku, tu sam doslovce pukla. Taj dan sam čekala sina da se vrati kući, jednostavno im rekla da tako više ne može dalje. Dala sam im rok da se isele. Kako nisu imali gde, pronašli su jednu staru kuću koja je bila na prodaju, ali mogli su je kupiti na rate, govorila i ona. Snaja joj je, opisuje, tada rekla da u toj kući nema ni vode. Biće, odgovorila sam joj, kada se zaposliš i uvedeš sebi vodu. Do tada veš peri na ruke. I moja majka je prala na ruke i živa je, kaže o lekciji koju je, mi je i dala. Napominje da im je i tada finansijski uskočila, samo da se isele jer psihički više nije mogla da podnese to stanje u kući. Kada ju je sin pitao zašto je to uradila, samo je kratko jasno rekla da u njenoj kući niko koga hrani i oblači njoj neće zatvarati vrata pred nosem. Za mene je to bila ona kap koja je prelila čašu. Rekla sam im mogu uzeti sve što im treba i neka izađu, tako je i bilo. Ispratila sam ih rečima da će tek sada kada budu živjeli sami shvatiti koliko košta sve ono što su imali gratis. Psihički sam već bila na rubu sloma, govorila i Zara. Kako opisuje, nakon nešto više od pola godine, mladi su zaista shvatili da se od vazduha ne živi, te su se zaposlili i čak radili suprotne smene zbog deteta. Sin mi je jednom rekao da je to što sam ih oterala nešto najbolje što sam mogla uraditi i da nikada na to nije tako gledao. Mislio da ih teram tek usad tipičnog svekrva snaha odnosa. Srećom, od tog razgovora zatvoreno je jedno ružno poglavlje. Sada je sve onako kako je trebalo biti na početku. Uzajamno poštovanje i sloga, govorila je gospođa Zara. Volite sebe jer dati detetu sve na svetu nije dobro za njega. Tako odgajate lenčinu koja će i dalje živjeti na vašoj grbači, a da se ne pita kako je vama zbog toga. Danas je moj sin jedan sasvim drugi čovek. Srećno sam i nikada se za svoj postupak nisam pokajala. Da moram, opet bi tako postupila, govorila je ona.